Nije da se hvalim, ali ovo je najnoviji model. Juče sam ga dovezao. Dala mi fabrika popust. Iz moje radne ekipe kupili ga samo ja i poslovođa, a on je isto Jugović. Ja sam lično na ovom radio. Evo, sad ću da vam pokažem. Bitte, Herr von Bühne. Leo, vidio, to je moj znak. Kod nas sad sve rade roboti. I onda ko velim, ajde da ostavim neki znak da se vidi da sam ja nešto radio. I kad montiram ovaj retrovizor, ja lepo zalepim krstić. I posle u gradu kad vidim moj auto, meni drago. Danke, Herr von Bühne, danke.